Uvaženi gosti, poštovani studenti, dobar dan i dobrodošli na razgovor sa gospodinom Miroslavom Miškovićem, osnivačem i predsjednikom kompanije Delta Holding. Povod za ovaj događaj jeste promocija autobiografskog dela gospodina Miškovića, Ja tajkun, ispred koje, kao izdavalac, stoji najveća izdavačka kuća u Srbiji, Laguna. Knjiga je izazvala veliku pažnju. Objavljena je u aprilu, a već sada je u prodaji njeno treće izdanje. Naši gosti, a vaši sagovornici večeras će biti Dejan Papić, direktor izdavačke kuće Laguna, Miša Brkić, ekonomski novinar, Voja Žanetić, novinar, scenarista i marketinški stručnjak i naravno autor knjige Miroslav Mišković. Pre početka razgovora, ispred Udruženja studenata Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu, kao organizator ovog događaja, na čiji poziv je gospodin Mišković došao na naš fakultet, predsjednik studentskog parlamenta Ognjen Obradović. Uvaženi gospodine Miškoviću, dragi gosti, dragi studenti, poštovani profesori, velika mi je čast da mogu da vas pozdravim danas ispred Udruženja studenata Ekonomskog fakulteta i ispred studentskog parlamenta. Nadam se da ćete u narednom predavanju i o samoj knjizi čuti nešto što do sada niste čuli, nešto drugačije od onoga što ste učili ne samo na ovom, nego na svim fakultetima, pošto verujem da ima studenata sa različitih fakulteta. Ne bih mnogo dužio, želim vam da uživate u narednom predavanju, nadam se da ste knjigu pročitali i da ćete postavljati adekvatna pitanja. Hvala vam. Zahvaljujem se predsjedniku parlamenta. Ako postoji neko od vas ko se pitao, a koji je to upravo motiv objavljivanja ove knjige, ili kakvi su to utisci čitalaca nakon njegovog objavljivanja, odgovor na ta pitanja dobit ćete od našeg večerašnjeg gosta, direktora izdavačke kuće Laguna, Dejana Papića. Ne znam da li si iko pitao, pošto nismo vidjeli da su se digle neke ruke, ali priča je bilo jednostavno odlučiti se za objavljivanje ovakve knjige, pošto je ovo štivo sasvim sigurno nedostajalo u moru tabloidnih informacija kojima smo bili preplavljeni o životu i delu gospodina Miškovića. U nekom normalnom svetu objavljivanje knjige jednog od najuspešnijih biznismena je potez koji izdavač sa radošću povlači i oko koga čak i ne treba previše da se potrudi, sem da uplati adekvatan honorar autoru knjige, budući da takve knjige govore o ljudima koji su svima već poznati, medijski dovoljno poznati, pa knjiga onda samo produbljuje njihovo znanje ili ga proširuje na nekim mestima, ali više manje stvar je poznata kada je reč, na primjer, o Elonu Musku ili Steve'u Jobsu. Uzgred budi rečeno i te biografije Laguna objavljuje, pa evo ovdje odmah koristim priliku da i to reklamiram. Ali slučaj sa knjigom gospodina Miškovića u Srbiji, kao i sa njim samim, nije baš bio tako jednostavan, zato što čitaoci koji bi u ovoj knjizi očekivali da će pronaći neke od informacija koje su mogli da pronađu u nekim listovima ili na nekim televizijama, i da se eventualno gospodin Mišković bavi replikama na replike, toga jednostavno u knjizi nema. Ovdje je ispričana priča iz njegovog ugla koji, vidjet ćete, je potpuno drugačiji od svega onoga što smo mislili da znamo o njemu. Zapravo, tek čitanjem ove knjige shvatamo koliko smo malo o njemu mogli da saznamo prateći medije. Ono što je na čemu zaista autoru treba čestitati, jeste da se suzdržao od ulaska u polemike sa svim onima koji su ga napadali, već se prosto držao svoje životne priče i ako hoćete, ovo je verovatno pravo mesto za promociju ovakve knjige, jer
motiv pisanja ove knjige i jeste bio da se prenese to široko i duboko znanje koje gospodin Mišković posjeduje upravo onima kojima je to najpotrebnije, a to su budući biznismeni koji sede evo upravo danas i večeras ovdje. Tako da ja mislim da imamo zaista knjigu koja će učiniti tu funkciju i veoma sam ponosan što sam njen izdavač, ona se, uzgred budi rečeno, vrlo dobro prodaje i to nas sve raduje, ne toliko zbog tog financijskog momenta, koliko zbog toga što mislim da ova knjiga će učiniti korist svakome onome koje pročita, jer će ako ništa početi da se preispituje o tome, makar koliko treba verovati medijima kada kažu da napolju sija sunce, a vi vidite zvezde na nebu. Eto. Hvala gospodinu Papiću. Kako bi napravili kratak osvrt na samu knjigu, ali ovoga puta iz ugla ekonomskog novinara i analitičara, obratit će vam se gospodin Miša Brkić. Kad sam pročitao knjigu, moj prvi utisak je bio šteta što sam je pročitao na kraju svoje novinarske karijere. Mislim, na kraju zvaničnog radnog veka. Ona bi, bar meni, mnogo više značila da je izašla pre 20 ili 30 godina, zato što je sjajno štivo, gospodin Papić je malo prorekao za buduće biznismene, ljude koji žele da se bave preduzetničkim poslom, ali ona za nas novinar, bar za mene kao novinara, a pretpostavljam i za mnoge moje kolege koji su sad u pokušaju da budu novinari ili žele da budu ekonomski novinari, ne samo da im razbije neke mitove s kojima živimo mnogo godina, nego jednostavno da pokaže šta znači biti poslovan čovjek i baviti se ozbiljnim biznisom u Srbiji. Mi smo kao i u većinu drugih poslova u Srbiji navikli da slušamo o poluobrazovanim, polupismenim, poluuspešnim ljudima koje kujemo u zvezde i pravimo velikim i uspešnim. A tu pored nas žive, da kažem, skromni ljudi, skromni jer ih nema u javnosti svakodnevno i u raznim glupim i manje glupim temama, koji predano, strpljivo grade svoj biznis, godinama grade svoj biznis i onda naprave nešto veliko čime bi njihova država trebala da se ponosi, a onda dožive nešto sasvim suprotno od toga. Ja sam također rastao u preduzetničkoj porodici i nešto, hajde kažemo, te preduzetničke ekonomije pokušavao sam u svojoj novinarskoj karijeri da primenim. Ali čitajući knjigu, i pretpostavljam da je to i vaš utisak ako ste je čitali, a ako niste, imat ćete priliku da to vidite. Ta knjiga vrvi o jedno tri, četiri ključne stvari koje su za svaki posao koji neko uzme da radi važne. To je pre svega znanje, zatim strast, ljubav i ambicija. Tamo negde u jednom delu knjige meni je ostala upečatljiva ta misao. Ako radiš neki posao, radi ga da bi sedeo na vrhu, odnosno da bi se popeo na vrh i da bi sedeo na vrhu. I šta god da radite, baviti se biznisom i imati deltu ili nekim drugim malim biznisom ili bilo kojim drugim poslom, ja mislim da je važno da to što radite, radite najbolje što umete. Za mene to suština konkurencije, dakle,
ili ga radite da biste bili najbolji, ili nemojte da ga radite. Gospodin Mišković ima, iz te knjige se vidi jedna fina nit, impresivnu karijeru čoveka koji je kao, malo je takvih ljudi koji su iznutra pratili ono što se danas, ili ono što mi zovemo tranzicija, dakle, gašenje jedne države, jednog sistema, stvaranje, putovanje u novi sistem. To putovanje, nažalost, traje jako dugo i nikako da bude uspešno kad se gleda na nivou našeg društva i države. Ali tu negde pored nas, na tom našem putovanju u budućnost, postojali su ljudi i firme koji su imali viziju i koji su znali šta hoće i kako se kroz tranziciju putuje. I knjiga gospodina Miškovića jeste osvetljavanje tog puta koji naravno nije uvek bio ni jednostavan, ni lak. Ja sam 40 godina, manje uspešno, više uspešno, ali uglavnom se bavio ekonomskim temama i naravno znao sam da ne znam sve i da ne znam mnogo, ali mnogo stvari sam naučio čitajući ovu knjigu. Naročito o toj strasti, o toj poslovnoj filozofiji, o tom načinu sagledavanja, o viziji kako praviti biznis. I kad sve to pogledate i pročitate i stavite prst na čelo, onda vidite kako je Delta 30 godina išla drumom, a Srbija išla šumom. I danas ta razlika između Delte i društva u kome ona postoji je toliko drastična i toliko različita i toliko pokazuje kako je lako upravljati resursom kad imate viziju i koliko je strašno pogubno kad nemate viziju, a vodite jednu državu. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Brkiću. Reč dajem gospodinu Voji Žanetiću, kako bi izneo svoje utiske u knjizi, ali i da dalje preuzme vođenje razgovora sa gospodinom Miškovićem. Ja sam svestan činjenice, pošto radim na fakultetu već 8 godina, da ste vi došli ovde slušati Miroslava Miškovića, i da je hipotetički zamislivi naslov ovog mojeg izlaganja "Još si nam samo ti u životu falio". Te nećemo da se bavimo. Ja ću vam reći u vrlo kratkim crtama o knjizi. Knjiga je lepa, treba da čitate. Tačka, toliko o knjizi. Potom bih vas zamolio da... Prvo bih rekao ljudima ovde koji su prisutni, da se izvinjam, oficijalni deo prestaje sada. I počinje neoficijalni deo, jer mi je takođe jasno da ljudi koji se bave, Slobodan Selenić kaže da se samo u Srbiji ljudi bave, u ostalim zemljama ljudi rade. Dakle, ljudi koji rade na fakultetu kao studenti ili profesori, najmanje na svetu, u akademskom svetu, vole akademsku atmosferu, pa ćemo mi sad ovo da ukinemo, akademsku atmosferu, momentalno. I takođe želim da istaknem da očekujem, pošto smo na niskoj spratnosti, veoma plodne rezultate ovih razgovora danas, koje ćemo obaviti, i želim da vas zamolim da pre nego što počnemo i neformalni deo priče, odnosno zapravo razgovor sa gospodinom Miškovićem, da svojim postupkom koji će krenuti na 3-4 sat pokažete količinu, broj, energiju i snagu vas koji sedite ovde jednim aplauzom. 3-4 sat!
Za par godina 22% ovog aplauza će, ako ne bude sreće, neće biti ovde, ali nadajmo se da ovaj razgovor će doprineti da to tih 22% ostane. Inače, samo da vam kažem, danas je, ako niste znali, Svetski dan borbe protiv siromaštva. I može biti neobično što je gost u Kragujevcu Miroslav Mišković, jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji, ali s druge strane računajmo da je najefikasnija borba protiv siromaštva adekvatna onoj izreci da ukoliko želiš da pomogneš nekome ko nema, daj mu štap za pecanje, a ne ribu. Te će ovaj razgovor, nadam se, ići danas u tom pravcu. I pre nego što počnemo razgovor, koji će u stvari biti centralna stvar vaših zanimanja ovde, želim da zamolim gospodina Miškovića, koji, ja ga znam 20 godina, trenutno u sebi ima požar koji se teško gasi, i da vam kaže šta osjeća i misli povodom toga što vas imamo ovde ovoliko. Ja sam izuzetno zadovoljan. Priznajem da nisam mogao da očekujem, bez obzira što dolazim u Kragujevac, na fakultet koji sam ja završio, impresioniran. Hvala vam mnogo na ovom skupu. Moja početna zamisla... I samo kažem hvala normalno i studentima koji su me pozvali. Moja početna zamisla je bila da upoznam vas sa gospodinom Miškovićem, ali mislim da je mnogo pametnije da gospodin Mišković upoznam s vama. Ovde sigurno ima ljudi koji imaju 22 godine. Jel mogu da vidim nekoga od vas? Da, dobro, odlično. Ima vas, Boga mi, dosta. E, o vama ću da pričam. Gospodine Miškoviću, da vas upoznam s ljudima, 22, 23, 24, ali uzet ćemo 22 kao neku meru. Kada ste vi osnovali Deltu 1991. godine, njihovi roditelji su se bezecovali pogledima. Još nisu stupili u ozbiljnu vezu, 5 godina je do njihovog, merili su nisku spratnost, što ne bi se reklo u nekoj, da li ima neka zgrada u blizini, i upoznavali su se. A samo bi jasni, kako 22 godine? Ne razumem. Pa lepo, oni 22 godine, od 95 godina. Da, bome. Ok, ja vidim matematiku. Ja sam ovo od Beograda do Kragujevca računao. To mi je dobra strana, pa nisam. 96. godine, kad je osnovano Delta osiguranje, njihovi su se roditelji osigurali činjenicom da imaju svoje potomstvo. Ovih ljudi koji imaju 22 godine. Kada je otvoren prvi Maxi, njihovi roditelji su njih vodili u taj prvi, a i sve ostale Maxije, da kupe njima Kinder jaje, bananicu, već šta je bilo na raspoloženju. Kada su imali 9 godina, vi ste prodali Delta banku Banci Inteza. Kada je otvoren prvi shopping mall u Beogradu, Delta City, oni su već mogli da uđu autobus i da s roditeljima ili kola dođu, jer su imali 11 godina. Sa 15 godina njihovih, vi ste Delta Maxi prodali Delezu. Sa 17 godina još su bili mladi da odu u hotel Crown Plaza u Beogradu, ali nije bilo loše da ga posete. I sa 21 godinom su merkali hotel Intercontinental Ljubljani sa idejom da će to biti nekim od njih, kako se zove, stanica na putu ka inostranim zemljama gde se može dobiti nekako zaposlenje. Kad ste vi prvi put razmišljali da pišete knjigu, oni su razmišljali da upišu fakultet. Otprilike u to doba takva je relacija bila. To su ljudi koji vas slušaju. Da li ste ikada bili na fakultetu pre, kao gost zvaničan, kao što ste ovde došli sad? Ne, prvi put sam i moram priznam, imam malu tremu, ali će to biti samo dok ne počnem da pričam. Ja nemam iskustva kao oni, moji dragi ovde susedi koji sede sa mnom i nadam se da ću tu tremu da prevaziđem, a prvi put se obraćam ovako mladim ljudima kao što danas. Gospodin Miškoviću, kad biste vi sad pokušali da objasnite svoju knjigu u nekoliko rečenica, kako biste objasnili knjigu studentima? Šta ste u njoj pisali? Šta je glavna teza njena? Glavna teza knjige je znanje neznanje. Sve u Srbiji, u društvu, u cilini, što se dešava, sastoji se samo iz znanja i neznanja. Napredak zajednice, kuće, preduzeća, sve vam je znanje i neznanje. Ja sam sa ovom knjigom tu suštinu hteo da obradim. Međutim, malo sam se zakačio te političke teme i možda ste u medijama dosta pročitali o tome, ali moja želja to nije bila i kao što je rekao i Miša, nikakav obračun ni sa kim nisam želao. Znači, suština knjige je znanje, neznanje. To je prva, ali ima i još jedna suština. Da vam kažem, istorija beleži sve. I da ne bi u istoriji bilo zabeleženo kako
privrednici Srbije, a među njima i Mišković, rade onako kako pišu tabloidi. Vi znate šta tabloidi pisali, koliko bilo 276 naslovnih strana u najkraćem periodu o Delti meni. Znači, da ne bi to bilo zapisano i da ne bi neko za 20, 30 ili 40, 50 godina čitao o tome, ovo je napisana knjiga gde treba da se vidi kako se živjelo i radilo u ovom periodu. Sara, Marija i Andrijana su meni pomoćnici danas. To su osobe koje će imati mikrofon u rukama i koji će omogućiti vama postavljati pitanja, te molim da vidimo da li je neko slučajno podigao ruku da postavi, evo, vi ste mi najbliži, pa ćemo vas. Evo, da postavi svoje prvo pitanje. Izvolite. Koje su glavne osobine pri zapošljavanju mladog kadra koji, u Delti 2M i u ostalim vašim firmama? Tu mogu da vam kažem, ima dva načina. Prvi način, koji ja nazivam šac metodom, znate šta je šac metoda? Znate, to je ono što ti dođe, što vidiš, šaceš, znate, izraz, vi bolje i taj izraz treba da znate od mene. To je, znači, ja sam tu metodu primjenjivao od početka rada Delte i tako zapošljavao. To su danas uglavnom vodeći ljudi u Delti. Danas u Delti zapošljavaju naučno, a to znači prijavilo se oko 2000, koliko sad za mlade lidere, mi primamo 20, 30, ne znam tačno, i takve testove prolaze. Ja ne bio kandidat da se danas zaposlim. Ja lično mislim, ali ovo ozbiljno govorim, nije ovo da razbijem tremu šala, mislim da bi teško prošao da se zaposlim. Vrlo je bitno ovo kako oni primenjuju, sad ozbiljno govorim, ali je vrlo bitno i stalno molim moje saradnike da ono što kažu ošacuju, da vide, da ocene ljude, da vide da li mu igra stomak, da li sedi miran, da li mu noga se drma, da li nešto radi. Onaj ko je opušten, teško će taj da uspe. Ne u biznisu, u bilo kom životu. Znači, onaj ko je stalno nešto radi, nijednog trenutka nema da neki deo njegovog tela gestikulira, pokazuje, to su ljudi. Znači, vrlo su bitne, da mi ne zameri sad dekan, vrlo su bitne ocene vaše. Ali isto u tome ja sam bio veoma slab. Ne treba vi da budete slabi, ja vas molim. Jer onda nećete, ja vam kažem, evo tu vam je Marija pa će da čujete. Nećete da se zaposlite. Znači, treba i tu da budete. Ali ne znači to ako ste bili i najbolji student i ako želite da radi operativni biznis, da se bavite radom u privredi, treba da imate i tu moć zapažanja, tu moć da nešto što vidite da drugi rade, da vi to primenite u svojoj kompaniji i na neki način da tu savršite što ste videli. Znači, ta moć zapažanja. Kad smo već kod znanja, ovde ste u knjizi rekli da kod nas u Srbiji nikako da prođe vreme samoukosti. Je li to sad ovo što pričate isto što ste rekli u knjizi ili ne? Da, da. Ja ako hoću neko da uvredim, ja mu kažem ti si samouk. Ja smatram da to najružnije nekom što može se izgovori. A u Srbiji uglavnom su većina se bave na taj način što su samouci, što na neki način pokušavaju. Mi danas od tih starijih u privredi Srbije imamo mali broj koji imaju neko iskustvo u prethodnom tom periodu koji na neki način na bazi tog preznanja formiraju svoje kompanije, rade. To su uglavnom većina ljudi, bar kad smo mi formirali firmu, znate ko se bavio privatnim biznisom? Nezaposleni, kriminalci, to je bio početak. I bilo je Zorana Drakulić, Vuhamović, moja malenkost, Gruja, koji danas radi u Moskvi. Malo nas je bilo i danas to su vrlo uspešni ljudi. Vi znate 90. godina koliko je ljudi bilo u Srbiji, čuli ste i u Kragujevcu koliko je bilo, šta i kako, i to je nestalo. Nestalo sve. Znači, suština je, opet ponavljam, u tom znanju i ono što radiš možda budeš najbolji, što smo čuli i ovde, ili nemoj da radiš. Vaša pitanja, ako ih imate diskretnim pokretom ruke, pokažete Sari koja će zabeležiti ko se tu još javio. Ja, nažalost, ima neko pravilo da studenti pitaju prvo, pa kad budemo ispucali mladu generaciju kojih ima dosta, hvala Bogu, onda ćemo preći i na nas. Evo, recimo vi, kolega. Želeo bih da postavim pitanje gospodinu Miškoviću koje je vezano za Maxi.
Da li mislite da bi Maks imao drugačiji razvojni put, da je jednostavno ostao u vašem vlasništvu ili da je bar Deleuze zadržao, kao što ste naveli u knjizi, vaše, odnosno Deleuzino rukovodstvo? I drugo kratko pitanje, vaše mišljenje o Agrokoru, da je došlo do spajanja između Mercatora, Deleuzea i Agrokora, da li bi danas Agrokor, kažemo, bio drugačiji u situaciji, pošto njihova situacija danas i nije baš zavidna, na poslovnom planu, mislim. Hvala. Prvo pravilo, zašto smo, i ne znam, sigurno mnogi znaju da smo mi prodali banku, prodali osiguranje, prodali Maxi i sad prodali dva shopping mola, gde smo ukupno prihodovali 2 milijarde evra. Znači, 2 milijarde evra Srbija je dobila iz inostranstva. Nijedna kompanija u Srbiji na osnovu izvoza nije ostvarila 2 milijarde evra. Znači, suština je, kod tih prodaja, mi smo se vodili jednom metodologijom. Tamo gde su prisutne multinacionalne kompanije, tamo nema mesta ni za kompanije nacionalne, a mogu slobodno da kažem regionalne. Te kompanije, multinacionalne, vi ste videli šta je napravio Lidl. Vi ste videli, na primjer, mi smo jedan od najvećih dobavljača Lidla. Evo tu ima ljudi koji tačno znaju da vam kažu, ali, na primjer, vodu našu, Galovovu, Lidl je prodavao 19,5% ispod nabavne cene. Znate kako, Lidl je došao ovde sa planom da narednih 3 ili 5 godina, ne znam, verujte mi, ali znam kad smo mi pregovarali sa Korom, Kora je trebala, to je bilo oko 2007. 8. 9. da dođe sa nama da radi ovde, oni su kazali 5 godina gubitak. Mi to ne može da drže naše kompanije. To može Lidl sa svojim ogromnim razvojima, sa velikim kapitalom. Oni su ušli ovde i izgubit će dosta novca, ali su došli trajno, došli su da ovde budu 50 godina. I oni su planirali takav gubitak. I mislim da će konkurencija u Srbiji imati puno problema. I zato smo se mi odlučili za prodaju. To je drugi deo pitanja. Agrokor. Za Agrokor, predsednik Agrokora je moj dugodišnji prijatelj. Mi smo zajedno čekali nove godine. Međutim, nije to iznenađenje. Svi smo mi znali da Agrokor će doći u ovu situaciju u kojoj je danas došao, u kojoj je bio pre 2-3 godine. Ukupan dug Agrokora, kad je presek izvršen sa dobavljačima, je 7 milijardi 600 evra. Pazite, kompanija koja duguje 600 miliona evra, to je puno, a ovom je 7 milijardi 600. Ja imam običaj, kad se šalim, kažem, to su toliki novci, da uzmete od Herceg Novog, pa da kupite celu obalu, celu Crnu Goru, ne može potrošiti 7 milijardi 600. To su mnogo para, to je mnogo. I mila. Ja ne mogu. Usput mi pada, izvinjam se. Nemamo pravo na političke... Ne, to vam posla, nego... Budala je. Znači, to je mnogo para i mi smo znali da će doći. Da li bi bilo bi bolje stanje? Jer tako udruženi, opet, mi smo mogli da se borimo određeni period. Znači, kad kažemo određeni period, znači do 20-30 godina. Ali opet bi morali da se pridružimo, jer kako ja zamišljam proizvodnju u celom svetu, za 30-20 godina to će raditi 40 multinacionalnih kompanija. Proizvodnjom može da se bavi samo onaj u Kragujevcu koji je deo tih multinacionalnih kompanija ili koji ima porodičnu firmu i radi za tu nacionalnu kompaniju. Inače, neka proizvodnja na nivou Srbije, na nivou regiona, neću da navedem neki sok ili nešto drugo, nema šanse. Znači, svi koji imaju biznise, gde im je konkurencija multinacionalna kompanija, mora da se pridruže toj kompaniji ili da budu porodična firma ili će nestati. A sve ima svoje. Mi smo iskoristili svaki trenutak i kod banki, kod osiguranja, sve ono što sam govorio, da kad smo bili najmoćniji prodamo, kompanija se ne prodaje kad si dole, nego kad si gore. To je to. Opet na jednom mestu u knjizi piše da je direktora u Srbiji, kao valjda i svugde u svetu, teže stvoriti nego fabriku. Da, apsolutno. Osnovni problem Srbije, ne Srbije, celog sveta, ali u Srbiji posebno izraženo, nema kadrove, nema dobrih direktora. Najteže, uopšte nije problem podići fabriku. Danas imate banke, znate, banke imaju previše novca. Uopšte nije problem da dobiješ kredit ako imaš dobro program i dobro obezbeđenje plaćanja.
ali je problem stvoriti rukovodstvo te fabrike. Meni je rektor, nije iz Kragujevca, rektor Beogradskog univerziteta, neću da kažem iz kog perioda, pošto smo dobri, kaže, Miškoviću, da li bi želo da nam malo pomogneš da više ta proizvodna zanimanja dobiju veći status u Srbiji? Neko su procenili da ja mogu to da učinim. I ja sad jako cenim čoveka. Nisam želeo da mu odgovorim, rekao, hoću vrlo rado. A inače, šta bi mu odgovorio? Mi treba da stvorimo što više menadžera, što više ljudi koji znaju. A gde će da proizvodi? Gde je najjeftinije? Pa ne može on da proizvodi u Srbiji, a roba ta iz Kine je tri puta jeftinija. Znači, najvažnija stvar, stvoriti znanje, stvoriti te menadžere. A proizvodnja, ona će da dođe u Srbiju sigurno, ako taj menadžer stvara tu proizvodnju i ta proizvodnja ima kvalitet i svoju cenu. Jer ne možemo mi bez vrhunskih menadžera. A šta smo mi uradili? Mi smo 1945. godine, Srbija je imala, sad o Srbiji govorim, jako dobre te kapitaliste, ne znam kako da nazovem, meni to malo smeta kapitaliste i ovo. Ti kapitalisti koji su otišli za London i danas žive u Londonu, uzmite nekad, više nema tih imenika u Londonu kad ste u hotelu, tri strane imate Jovanovića. Oni koji su otišli, oni tamo žive i rade. Oni koji su ukazali, mi ništa nismo radili. 45. su ih pobili. Zatim sledeća generacija, to je 71. godine. 71. godine su mnogi čuveni direktori Srbije smenjeni, ja sam više predlagao, ne znam dok je došao, što sigurno i ovde našem cijenjenom Dejanu, da se napravi knjiga koliko je 71. godine ljudi isto takođe smenjeno. Zatim dolazi 89. 90. to je treća čistka, kako ja zovem, direktora, gde je Sloba posmenjivo, znate kako šta. Četvrta, koja je po meni najdrastičnija, to je DOS što uradio 2000. godine, gde je i mesne zajednice smenjivo. I ova zadnja sa Vučićem. Nijedna zemlja na svetu ne može da izdrži takvo odbacivanje kadrova i smenjivanje. Znate koliko je teško stvoriti, zašto su Slovenci toliko napredni? I danas imamo komunističke direktore iz Slovenije, iz komunističkog perioda, koji uspešno rade. Najvažnija stvar je stvoriti kadrove. Da ne govorim kako ona Lenjinova, ima, Mišo, ti onu Lenjinovu, znaš, učiti, kako biš? Učiti, samo učiti. Šalim se malo. E, to, evo Mišo nije teo da izgovori. Znači, suština je da je najvažnije znanje, verujte mi, sve radite, na primjer parola u Srbiji, kod svih, i vlada, i svi drugi, glasi rad, rad, rad. Deltina parola glasi znanje, znanje, znanje. Ja hoću da podsjetim vas, Šumadince i Moravce, ja sam jako dobro poznajem i Šumadiju i Pomoravlje. Najviše po meni na svetu je radio Moravski i Šumadijski seljak. On je ustaje ujutru u 4 sata, pravo ide na njivu, supruga sredi stoku oko kuće, završi i sprema ručak do 11 sati. U 11 sati nosimo ručak tamo gde on radi, zajedno sede negde blizu gde neki hlad mogu da nađu, ručaju i rade uveče do 8 sati. U 8 dolazi kući, srede stoku i pravu krevet. Nikad nisu imali ništa, zato što su radili bez znanja. Znači, nije parola, nemojte da vas zaluđuju sa parolom rad, rad, rad. Osnovna parola vaša mora da bude znanje, znanje, znanje. Ali molim vas da znate, znanje ne dolazi s neba. Znanje mora da se stekne, a i ono mora da se stekne tamo gde je pravo znanje. Ako stičete znanje koje je pogrešno, to vam isto kao i da ga ne, kao da ga nemate. Ima li pitanja s vaše strane? Sara, se javio neko? E, čekamo vas, izvolite. A šta mislite, u kojoj meri se menadžer stvara i u kojoj meri on uči, a u kojoj meri menadžer mora da se rodi kao tako? Dakle, da li se menadžer rađa ili se obučava? Menadžer sigurno da se stvara. Mora ima jako iskustvo i veliko znanje, ali istovremeno mora i da bude rođen da bude menadžer.
Ja moram da vas objasnim. Ako imate veliko znanje, vi ste odličan profesor na univerzitetu. Ako imate veliko znanje, vi ste odličan lekar. Ako imate veliko znanje, odličan fudbaler. Ako imate veliko znanje u fudbalu, normalno podrazumeva se, da ne objašnjavam, ja dosta skraćeno nekad pričam. Ako imate veliko znanje kao glumac, vi ste odličan glumac. E, ako imate veliko znanje, to je preduslov da ćete uspjeti u biznisu. To nije dokaz. Biznis, pored velikog znanja, mora da, ja obično to kažem, da ima stomak. Kako se to ocenjuje? Ocenjuje se, na neki način, po meni, i rađa se čovek. Ali, međutim, ne treba svi da teže da budu vrhunski da vode. Treba da teže da budu menadžeri u okviru kompanija koje uspešno rade. Daleko više ljudi u Delti zarađuju, ta prva, druga i treća linija, nego mnogi koji imaju svoje firme u Kragujevcu, baš ako hoćete, da budemo otvoreni jasni. Daleko više. Mi izuzetno nagrađujemo te naše ljude i ja sam ponosan na kadrove. Ja sam predsednik kompanije koji u ovom trenutku sasvim drugačije rade od svih. Ja kad zakazujem sastanak sa poslovnim partnerima, ja pitam šta radi Kostić, Marija, Žile, Jeremić, Mile, šta oni, da li oni, a trebaju oni da budu sami, ja nikad sam ne držim sastanak, da vidim da li oni imaju, jer ja imam najviše. Na mom stolu imate olovku, papir i skoro nema nikakvi posebni, vi znate kad uđete da mi ne zameri niko sad ovde, na svim stolovima ovako papiri i fascikle stoje. Znači nema. Zašto? Zato što se ja operativom uopšte ne bavim. Jer ja imam jednu filozofiju, onaj kad radi, koji ceo dan piše, radi, crta, taj ne može da razmišlja o razvoju kompanije. O razvoju kompanije moraš mnogo da razmišljaš, da budeš slobodan. A ja sam taj koji puno razmišlja, a oni rade. Istina vam, ovo je istina. Jeste kroz šalu, kažem, ali stvarno istina. Ne možete vi ceo dan da radite i da stvarate viziju kompanije. A dalje, ne mogu ja bolje od Kostića nikako da uradim to što on, kako on radi Agrar. Znači, to veliko nepoverenje koje postoje između direktora, menadžera, kako hoćete, i zaposlenih, osnovni problem je što se ne pruži prilika da mladi ljudi, mi sada u Delti imamo 8, mislim, direktora koji imaju 28 i ispod godina, od 25 do 28. Znači, mladi ljudi uglavnom su jako sposobni i mogu da rade pod uslovom da budu pravilno vođeni. Jer najveći problem je, da vam kažem, kad mladog čovjeka baciš tamo, na primjer, ja znam, kad bi vi sad napravili neku anketu ovde, vi bi vrlo radije radili, većina, hajde, neću da kažem, u Telekomu nego u Delti. Zato što ste na neki način podgrejani komšilkom, roditeljima, to je državna firma i tu nema šta da pričamo. I znate šta će da radite kad odete u Telekom? Gurnuće vas tamo u neki ugao i daće neke papire da pišete, popunjavate nešto, niko neće da vas pogleda i pita. U Delti mladi imaju program, kako rade, šta rade, na koji način se unapređuje njihovo i, ako vam kažem, znači imamo generalne direktore, mi imamo generalnog direktora u Novom Sadu, koliko ima? 20? 25. Generalnog direktora sad u, tu je. Ustani, molim te, da te vidim. E, to mi je generalni direktor. To mi je generalni direktor fabrike koja ima 150 radnika. 150, Danubius. Koja najveći mlin ima testa, brašno, vodeća kompanija u Srbiji u regionu u proizvodnji. Znači, mladi ljudima pružiti priliku i šansu. I oni mogu da iskoriste. Ali ti isto mladi ljudi treba malo da se zainteresuju. A ja mislim da oni, ako se ne zainteresuju, samo su krive kompanije, ne oni. E sad, obraćam se mladim devojkama u celini. Meni je jako žao što one uglavnom u proseku su bolje od muškaraca, ali brzo nestaju sa tržišta. Ako bi imali neku ovakvu tribinu, gde bi posebno, ja bih mogao sada da vam pričam zašto nestaju i zašto one nisu uspešnije nego što jesu. One moraju da shvate da one mogu da budu uspešnije od muškaraca, uostalom, mi smo to u Delti pokazali.
U detaljnom menadžmentu su više žene nego muškarci, a u celini u firmi imamo više žena. Kod nas su žene izuzetno. Sve što u Srbiji imate od poslovnih žena, pa neću da preteram, 80% su izdelce. I budite sigurne da isti mogućnost za uspeh imate vi kao i vaše kolege, ali samo malo se posvetite i biznisu, a ne samo, mislim, kad završite školu, a ne samo nekim drugim stvarima. Ne bih teo da širim ovo, ali vrlo rado o tome posebno da govorim. Ja ću sad je red na mene da pitam. Ja bih se vratio na muškarce, Bože me oprosti. Mi se znamo lično i privatno 20 godina, koliko se ja sećam. Da. Od prilike. I neću baš da izvlačim iz moje memorije sve anegdote koje sam čuo od vas, ali jedna mi je posebno draga, a to je priča o političaru koji će uskoro na nekim izborima da pukne, koji vam objašnjava šta će onda radi ako se to desi. Molim vas da... Da, pa to sam mogao da odgovorim kod prethodnog pitanja. Dve stvari u Srbiji mogu svi da rade. I sve znaju o tome. A to vam je biznis i fudbal. Moram priznati da sam, kad je fudbal i ja jedan od tih, jer mi smo bili generalni sponzori reprezentacije kad je igrala u Južnoj Africi, ono svjetsko prvenstvo, sa Antićem sam vidio, i stalno mi smetalo, uvek dva, tri igrača bi mu zamenio, ali nisam mu nikad smeo kaže. Znači, ja sam jedan od tih, tako da... I biznis. A jedan političar, ovo što... Niste mu ponudili nešto možda? Ne, ne. Da ja igram. Ne, nego da zameni igrača. Ono što je suština kod ovog pitanja... Bio je političar koji vam je rekao šta? Mora bude obazir, će ga prepoznaju ako kaže. Neće. Pa ima ih propali političar. Pa ništa, ja sam mu kazao, treba da uđu u koaliciju koja se formira, da zajednički budu. A on kaže, ne. Rekao, dobro, čekaj, a šta ako izgubiš? Kaže, neću da izgubim, ako izgubim, imam 10%. Rekao, razmisli bre malo čoveče. Jer ja znam da on ne zna drugo da radi ništa osim tog, to, politike. Nije Verko, ako... I on kaže, kako da izgubim? Rekao, čekaj, šta ćeš da radiš? Ajde, recimo, ako izgubiš. Pa neću, ali ako izgubiš. Kaže, kako što? Pa ja ću da radim biznis. Znači, shvatite, danas svi hoće da rade biznis, jer smatruju svi da je to najlakša stvar. To i futbol. Jesi to? Da. Evo, odgovorio sam. A zašto nije biznis najlakša stvar, kad smo već kod toga? Po vama. Pa rekao sam, da pored velikog znanja, tu mora da posjeduje i neke druge kvalitete, a dalje, do velikog znanja. Evo, svi su spremni za veliko znanje. I meni je strašno žao, što će neki sigurno da uspeju, ali jedan deo, nenamerno će da ode tamo, gde neće da dođe do izražaja njegova ličnost. I on ne zna da je nestao sa tržišta. Ili ona ne zna da je nestala sa tržišta. I odjednom, posle 30. godine, za sve što se dešava u Srbiji, kriv ovaj, pa ovaj, tu sigurno i Mišković i drugi, zato što nije, znači, nemojte da se predate, stalno tražite novo, jer ja ću imati jedan govor, spremam se sad da znaju moji saradnici, 31. ovog meseca, gde ćemo novu strategiju da donesemo za naredni razvoj Delte. Suština nove strategije će biti samo inovacije. Nijedan dan ne može da prođe da nemamo nešto novo. Vrlo rado hoću da se obratim i nekim seljacima, ja to stalno nisam organizovali za agrara, i samo da im kažem, nemoj da radite to što radi vaš komšija. To je poruka za seljake. Jer nema uspeha. Ne može Delta da živi ako seje kukuruz i pšenicu. Ne može. Znači, mi ono što radimo, imamo dve stvari. Gde treba veliko znanje i gde trebaju velike finansije. Znači, tamo gde treba veliko znanje, nemamo konkurenciju, mi tu to znanje... Znanje uopšte ne morate vi da posedujete, ali vi treba da znate da nađete to znanje. Znači, znanje se kupuje. Uopšte nemoj da razmišljamo da znanje treba svi da imamo, znači, ali da znamo da kupimo. I u tom pogledu to su svi naši biznisi. I drugo, tamo gde treba velike finansije, kao što je hotel Crowne Plaza,
shopping mall sada u Varni, radimo shopping mall u Bugarskoj, u Varni, u Banja Luci, gde ne može svako. Tamo gde svako može da radi to što vi radite. Ako može komšija vaš da radi, ili bilo ko vaš kolega, dragi, znajte da nema uspeha. I znajte da ne možete da budete uspešni. Odnosno, možda budete uspešni, ali polomit ćete se i ako zaradite 500-600 evra, bit će dobro. Znači, mora da radite ono što drugi ne mogu da rade. Znači, to je veliko znanje i velike finansije. To je model kojim se Delta danas vodi. Došao je red na vas. Ima li pitanja? Ima li ruka neka da se podigne? Evo je, vidio sam je. Molim vas da, ne mogu čak i da prebrojim koji je red, ali ako budete držali ruku još malo, imamo povećane šanse. Evo, to je pitanjice. Pa interesuje me konkretno ovaj početak. Sad mi je prvi put na fakultetu, tako da sam malo potremao. Ali sam već u godinama. Inače, imao sam tako, kretao sam u neke poslove i generalno ovde ima veliki pritisak od ljudi, konkretno od mojih roditelja koji su tih nekih vaših godina, koji kad sam im ja rekao da idem da slušam vaše predavanje, nisu znali da ste vi na slobodi. Ali to je taj neki... Izvinite što vas prekidam, morate da uzmete selfie sa gospodom Miškovićem, neće vam verovati. Taj vaš početak, kako ste se borili sa svim tim pritiscima u tom trenutku tad, pošto nikako nije lako sad u ovom, koji je mnogo bolji nego tad kad ste vi bili. Govorimo o početku privatnog biznisa ili opšte početku? Privatnog biznisa. Kako? Ili kad ste došli na ideju da radite. Da, kako? Pa kao vrlo uspešan privrednik, mene je zapazio Slobodan Milošević. I ja sam vrlo lepe ručke večera imao Slobodan Milošević. Ja mogu da vam kažem šta se desilo s tim čovjekom, ja ništa ne razumijem. U knjizi ostalom to piše. Gde je krenuo i šta je. I normalno, on me pozove da budem premijer. Ali pošto on svako prevario i dok ja dođem u Beograd, ja postanem potpredsednik vlade za privredu. I privatizaciju, da. Ja sam bio zadovoljan, ja sam mislio da mogu došto da promijenim, jer sam znao jedno, da društvena svojina ta, ili državna svojina, kako hoćete, to ne može da živi. Apsolutno, to ne može da živi. I bio sam zadovoljan na to i onda odem u London, tamo Boško Kostić, mi nađe savjetnika koji će da radi privatizaciju za Srbiju. To je bio čovek koji radi u vladi Tačarke. Tačar, znate, mnogi ne znaju, ali raspitajte se. Neka baka. Da. I ja dogovorim da on radi za Srbiju, on prihvati. I ja dođem kod Miloševića, i najavim se sastanak, on me ne primi. Drugi put opet me ne primi i ja shvatim indirektno da on ne želi da radi privatizaciju ni demokratizaciju društva. A ja sam već došao u Beograd, doveo porodicu, šta da radi. I moram da priznam nešto, on mi je dao svoj stan, meni je žao što on danas večeras nije Žika, nije ovde Žika, rektor. I on je u toj vladi bio sa mnom i ja vidim kuda kola kreću, vidim da tu nema mesta za... I ja nekako vlada Petronić, nažalost danas je pokojni, ministar zdravlja, obavesti Stanka Radmilovića da sam ja jako bolestan čovjek i da treba da idem iz vlade. Ja sam ukupno u vladi bio 6-7 meseci i ja se povučem iz vlade. E sada, Milošević mi pošalje poruku da ja mogu da idem da vodim JAT. Međutim, tamo je bio jedan čovjek koji je prijatelj moj, ali nije bitno, Zrelec je bio, nije bitno to, bitno je što ja nisam mogu da odem da vodim JAT, bez obzira kao čovek iz politike, jer nisam znao taj biznis. I ja to odbijem i šta drugo da uradim, da se vratim u Kruševac, to je vrlo opasno, znate i sami, što znači vratiti se. I ja odlučim da formiram firmu i da počnem da radim samostalno, da zastupam neke firme. I tako počnem sa 4 pripravnika, bilo to i srećnih okolnosti, i onda počne da puca, da propada, i onda iz jednog posla u drugi, u treći, i počne da se razvija firma. I suština je, u biznisu mnogo smo učili, mnogo smo videli šta drugi rade. Znači, ako me pitate šta je Deltino, Delta ništa što radi nije sama izmislila. Sve to videla kako radi, kako se radi u svetu. Mi puno plaćamo tih ljudi iz sveta da dolaze, da drže predavanje, puno naših mladih ljudi odlaze po svetu. Znači, ovo kako mi radimo,
To je iznad nemačkog proseka. Ja sam slobodan, nije lepo, ali mora da se pohvali. Znači, to je počelo. Onda su počeli da se odvija, onda je došao onaj rat, da ne pričam celu istoriju, i onda smo jednim delom se preselili na Kipar, jedan za Moskvu, ali u principu iz posla u posla. Ali suštini, ja nisam prve pare koje sam zaradio ulagao u nekretnine, u automobile, ja sam Mazdu kupio, tad vozio Mazdu, u automobile, u kuće, u jahte, nego sam novac koji smo zarađivali, ulagali u razvoj ljudi. Najvažniji kadar, ono što govorim u kompaniji, su ljudi. I najvažniji kadar što kompanija mora da bude jako organizovana i disciplinovana. Da se vidi red i odnos u firmi. Vi kad dođete u Deltu, možete vidjeti jedan apsolutni red, apsolutni odnose. Ne verujte mi, znam da malo preterujem, ali retko naći kompaniju kakva je Delta. Postoji jedan pravilo kako i šta se radi. I onda imao sam sastanke sa Ante Markovićem, sa svima da ne pričam, ali u principu to je to, ne znam koliko sam odgovorio na pitanje. Zadovoljan. Težak je moj lični osjećaj bio. Evo, odmah da kažem i taj. Pazite, ja sam u Župi bio veliki generalni direktor. Ja sam dobitnik nagrade Avnoja. To je, mnogi ne znaju, ali to je najveće priznanje za privređivanje bilo u Velikoj Jugoslaviji. Najmlađi privrednik koji je dobio nagradu Avnoja, to sam ja. I onda dolazim i onda treba da idem privatno. I privatno odlazimo u Slaviju, hotel Lux Slaviju. I uzimamo dve sobe. I ujutru sobarice, one nameštaju čaršave, krevete, bacaju ono po hodnicima i ja, bivši potpredsednik, čovek koji je dobio nagradu Avnoja, počinjem privatni biznis sa 4 pripravnika i preskačem one čaršave i onda dva puta se uzimao telefon da pozovem Slovu, da kažem Slovu da se ja vratim i slušam sve. Međutim, izdržao sam i normalno pobedio, hvala. Ja bih nastavio s vašim pitanjem, ako vi ne zamerite. Izvolite. Dobar dan. Kako ste i sami rekli, bili ste veliki generalni direktor u Župi. Da kažemo, to se može smatrati zonom komfora. U to vreme, kao i danas, mnogi se ne bi usudili da promene nešto što je sigurno. Pritom ste jednu kompaniju koja je imala loš status podigli na najviši nivo. Šta vas je motivisalo da napustite tu zonu komfora? I kako ste komentari imali od svojih najbližih? Dobro pitanje. Sagledavao. I video sam da u Kruševcu niko normalno nije otišao u penziju. Svakog su isterali i smenili. Pošto sam ja se isticao u tom periodu, ja sam znao da to i mene čeka. I da sam morao da krenem za Beograd. Jednu digresiju pa se vraćam. Šta sam pogrešio? Da sam 2006. napustio Beograd, posle prodaje banke, kad smo prodali za 400 miliona, ne bi imali priliku da me hapse u Beogradu da mi rade ovo, nego bi živio u Londonu. Međutim, sam se opredelio, ali nije bitno. Imaš, kad jednu sredinu dostigneš i kad vidiš da si višak, mora da odeš iz te sredine. Znači, ovaj drugi deo nije bitan. Suština je ovo, što sam ja tada presekao da moram da pređem, i šta ostavio? Ostavio, tad je bilo na konferencija 89, 88. nesvrstanih i došli su dva Merceda. Mercedes, jedan za Gaddafija, a jedan ne znam za kog, tog za Gaddafija kupilo Župama. Mi smo toliko zarađivali para, toliko imali para. Znači, nije bilo čoveka koji je imao više od 2,5 godine radni staž da nije imao stan. Kako se zarađivalo? Bila su neka pravila. I mi smo uletili opet u Šumadi i Pomoravlju da ga čeliči. Čuli ste taj izraz. Znači, on je želao da me čeliči na jedan određen način. Ja čak mogu da se pohvalim, nikada nisam nijedan intervju dao za medije zadnjih 30 godina. New York Times je pisao o tome. Ako neki ne znaju, pošto moj otac je zanatlija i pravio obuću, baletanku on upravio, i ja sam mu pomagao i davao mi pare, normalno čovjek što mu pomagao. I sve što ja uradim, on baca i ne valje, samo viče na mene. Međutim, ja ipak mogu da se snađem, zato kažem, idete da se snađete. Ja kažem, aj ti jednu uradi, sve i da ja da gledam i da radim tako. On uradi, kaže, evo te ovo, ja ćutim, radim, ćutim, i onda uzmem onu njegovu.
Rekao, vidi, molim te, Đorđe, ovo. On gleda i baci u dvorište. Kaže, ovo ništa ne valja. Ja sam mu rekao, čekaj, bre. Kaže, šta ti je ništa? Ja kažem, pa to si ti napravio. Tri dana nisam smeo da uđem u razinu. Ali sam preživao. Znači, nije to metod. Ali imate taj metod koji u knjigama svuda radi se, znači ličenju mladi. Mladi mora da se uvažavaju. Onog trenutka, pazite, ne mogu mladi, tih prvi četiri pripravnika koji smo mi zaposlili, to vam posla, oni su kazali, pa kad je pauza, pa kad ono, subota, odmor, kad su posle šest meseci Danijela i Ivana otputovale u Milano, u Trusardi, čuveni, da pregovaraju, ja sam imao tamo prijatelji, kad sam doći, ne možeš da pregovaraš, primi ih tamo malo, pogledaju šta. Pazite, cijela ulica, sve tetke, strine, rodbina znale da Danijela i Ivana idu službeno u Italiju. To je bilo šov. I one se vratile, normalno, gluposti radile, ali to je način gde su stekle ljubav prema biznisu. Ne možeš ti samo oštrinom. Postoji neki, možda neko ko prihvata. Mi u Delti primenjujemo drugo. Firma koja ne može da pokrije službena putovanja, dnevnici, reprezentaciju, treba da se gasi. Da vam kaže za Delta banku. Održao mi sastanak sa svim direktorima, imali smo oko 30 filijala i ja izvučem reprezentaciju koju su imali i počnem da čitam. I ja vidim, oni savili glave i ja njima kažem, e slušajte, ova prva tri direktora koji su najveću reprezentaciju imali, dobiju bonus. Prvi celu platu, drugi 50%, treći 30%. Zašto? Pa ti ljudi su uveče, sa podne, izlazili da ručavaju sa nekim. Pa neka su 30% zlopotrebili. Ali u principu one se bavili u predstavljanju firme, priči. Znači, zato ponavljam, firma koja ne može tu reprezentaciju, diskutuje u Srbiji, diskutuje u reprezentaciji. U Srbiji se danas glavna stvar, odakle ovaj predsednik što bio u Italiji, iz Arilja. E, ja se javljam da ga branim. Zašto? Pa velika stvar što taj predsednik, ne vezi su suprugu vozio, bio u Arilju. Mnogo je velika stvar da putujete što više. Ja vas molim da vidite, kad bi ja bio u Srbiji nešto, svi ti iz Arilja, Surdulice i drugi, bar jednom u dva meseca bi putovali u Italiju, Austriju da vide. Jer ne mogu ti ljudi, neki ljudi i mogu da budu sposobni, ali ako nisu videli, kako može kad njegova ograničenost je ovde i on ne može da vidi ništa šta se dešava. Uopšte nije ružno što je on bio u Italiji. I mi diskutujemo, cijela Srbija diskutuje sad što taj predsednik iz Arilja bio u Italiji. Pa to su beznačajne stvari. Zato ponavljam, firma mora da sto više iz firme, sad smo u auto pričali, da sto više iz firme putuje, da sto više vidi. I onda, pazite, ali ima neko, nema baš moć za pažnje. Ali uglavnom, ako putuješ, mora da vidiš, ako ništa drugo, vidiš ćeš glender kakav je taj. Pa kažeš, ja ću ovaj glender primeniti kod mene. Ali uvek ćete zapaziti nešto. Ne možete ako sedite ceo dan u kancelariji. Šta će da naučite? Ništa. Radite ono, pišete. Pa ne može tu da se stvori biznis i od toga da se živi. Što više da putujete, što više da gledate i što više da budete u toku šta se radi u svetu. Danas, u ovom trenutku, dok mi sedimo ovde, revolucija se pravi. Evo vidite, ja pišem na ovom papiru. Ja vam tvrdim, za 20 godina neće papira biti. Ovde će biti čip, to nam je pasoš i poreski broj i ulaziš u neku drugu zemlju, samo nasloniš i prolaziš. Nema, revolucija se pravi u znanju. Danas, kad su ti mladi počinjali u Delti da rade 1991. godine, oni nisu imali mogućnosti da saznaju da su putovali mnogo. A danas, dozvolite mi, ako neki naš mlad čovek radi jabuke, i ako ne uveče kad dođe s posla, ne uključi internet i da kaže da im koje zemlje proizvode jabuke, koje jabuke, po kojim cenama, gde se radi. Znači, nema, ako hoćete da budete uspješni, učite non stop i menjate se non stop. Ne možete da budete isti danas kao juče, odnosno da se sutra budete. Znači, stalno da se menjate, stalno nešto novo. Ne možete, onog dana kad se vratite s posla, pitajte se, nemojte da mi računate ono što ste pisali tamo. To nije učenje. Znači, vidite šta ste saznali, na koji način ste razmišljali. Znači, a danas velika mogućnost internet i tehnika koja postoji za primjenu i osvajanje znanja.
Dobro, ja imam u rezervi, odnosno ne u rezervi, nego u ponudi jedno pitanje koje ću sa zadovoljstvom postaviti i koje spada u najgluplje novinarsko pitanje, ako biste bili ljubazni da na njega odgovorite. A ono glasi, da li postoji neko pitanje koje vas nismo ovde pitali? To je definitivno najgluplje novinarsko pitanje. Pa sigurno postoje, ali ne mogu u ovom trenutku da odgovorim. Ne možete da ga se sedati. Da. I ima jedno mnogo teško pitanje, ja ću ga ostaviti za kraj i tražit ću da... Vidi još dosta, da li... Ne, ostavit ću ga za kraj da vidim da li ima neko pitanje odavde. E, ima pitanja, Milina. Ovako, pitanje vezano za jedan deo iz knjige koji govori o vašem poslovanju u Rusiji, koji je prekinut od strane ruskog investitora kako bi, jel te, držao poslovanje nad svojim prirodnim resursima. Da li ste vi nekada u vašem poslovanju u Srbiji otkupili, recimo, od stranog investitora neku kompaniju koja je eksploatisala naše prirodne resurse? To je, da kažemo, ajde nastavak ovoj temi, da prokomentarište tržište, ajde da se izrazim, resursa vode kod nas u Srbiji, ako možemo reći da oko 30% poseduju internacionalne kompanije, to jest inostrane, i... Još jedno pitanje, da pošto vi kreirate biznis i kada dostigne neku tačku kada možete da zaradite od toga da ga prodate u određenom momentu, da li biste u budućnosti prodali uspešnu kompaniju koja se bavi eksploatacijom vode, recimo punjenjem, da li biste stavili lične interese, odnosno profit zarad društvenih interesa? Hvala. Prvo da vam kažem, opet to Miši sam predlagao da piši, nije Miša napisao normalno. Ljudi iz istočne Evrope, a mogu da kažem i zapadne, i celoga sveta, ti njihovi tajkuni, oni koriste dosta, zašto su uspešni od nas mnogi, i prirodne resurse. Mi imamo Čanja iz Mađarske, on je izuzetno uspešan čovek i on je vlasnik OTP banke, on je vlasnik ovog mola, on je vlasnik i on može bilo gde da se pojavi da ozbiljno uđe u biznis. Imamo Todorića koji je tako kako završio, onda imamo te ruske tajkune, imamo češkog tajkuna Peter Kellner, koga ja odlično znam, koji je bio kod mene više puta, on je kupio Telenor. To su ljudi koji imaju podršku svojih država. I suština je u tome što nijedan srpski tajkun nema nikakve prirodne resurse. Imamo zemlju, ali ta zemlja, mogu o tome posebno, o agraru nije bilo pitanje da vam pričam, ali sve profitabilne, da ne kažem monopol, grane monopola, drže stranci i država, ali stranci više. Vi pogledajte, banke drže stranci, zašto? Mi ne možemo držati banke, to je ono što vam govorio. Znači, uglavnom stranci drže sve to što je, nama je ostalo to što manje interesantno za strance, zato što taka naša politika. Zamislite da je Delta vlasnik Telekoma. Pa ljudi, ja ne bi izašao iz zatvora. A neću da pričam nekim. A zamislite šta bi značilo da danas Delta... Jer suština je problem sa Kosovom. Svi problemi mogu putem ekonomije da se reše. Mi kako želimo da naš čovek ostane na Kosovu. Nema šanse da ga rešimo kako ga sada rešavamo. Mi možda ga rešimo što neki tajkuni Srbije treba da naprave fabrike i agrar da razvijaju na Kosovu. To je suština kako treba da se radi. A zašto vodu da ne prodamo? Zašto? Mi prodajemo sve. Gledajte, Delta sve što ima, sve je na tržištu. Ali ono što želimo još da razvijamo, želimo mi da se bavimo. Mi smatramo da smo za agrar bolji od stranaca. Kupujemo znanje iz inostranstva. Mi imamo, na primer... Ja sam, koliko se ja menjam, pre 5 godina gazao, dajte ljudi, nemojte da Delta radi mleko, proizvodnju mleka, pa to je sramno da mi radimo Delta proizvodnju mleka. Najnovija rasa koju smo mi iz Danske, 45 do 50 litara. I tu imate profit. Znači, ako to radiš ono što na najbolji način, ima zarada. Znači, mora da radiš na najbolji način i uvek ima zarade. To je suština celog biznisa. Ako ti radiš onako kako drugi, i zato govorim, mi možemo u Srbiji puno da uradimo, ali osnovni problem je Srbije, jedno ogromno neznanje vlada. Verujte mi, ako pođete, kad nama dođe običan Nemaca, mala firma, mada mi ne radimo sa tim malim firmama nemačkim,
ali on bolje zna od našeg, neću da govorim sad, da uvredim nekog od ovih velikih javnih preduzeća. Znači, suštine u svemu, znanje, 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 znanje. I srpski, sigurno sam i subjektivan, srpski biznismeni nemaju isti ravni status kao što imaju hrvatski u Hrvatskoj, kao što imaju češki u Češkoj ili kao što imaju ruski u Rusiji. Zašto je to tako? To je duga priča. Ja sam vidio još... Znači, prodali bi vodu, kako da ne? Znači, mi sve prodajemo, sve, sve. Ali sve ima svoju cenu. Agrar, mi udarimo cenu gde ne bi sigurno kupio niko. Ali, znači, ne možete vi da se bavite biznisom i neće da prodate kao što imamo jednog Austrijanca, mi smo zainteresovani da kupimo Splanadu u Zagrebu i on nas preslišava ko smo, šta i kako, da bi kupili. Neće da kupimo. Znači, nemaš... Mi sve prodajemo i sve kupujemo. Samo sve svoju cenu ima. Ono što mislimo da mi treba da radimo, a to je agrar, to je real estate i to je zastupanje stranih firmi. To je budućnost Deltine, u tom pogledu ide napred. E sada, najnovije, ulazimo u sektor IT-a, u sektor softvera, u sektor neki, i to ulazimo sa najpoznatijim svetskim kompanijama, jer to opet ne možemo, ono što sam rekao, sami, tu moramo veliko znanje, to veliko znanje mogu da nam ponude samo svetske kompanije. Velika je stvar, kad naši ljudi iz BMW-a, oni su non stop u Nemačkoj, oni uče sve što se radi tamo. Znači, naš čovek, ja kad smo počeli taj biznis u toj Slaviji sa 4 privrednika, rekao sam, šta ja mogu da vam omogućim? Da vam pučem liniju ovde, ovde je Nemac, Srbin, vi, ovde je Francuz, ovde istu startnu poziciju. I ja mogu da vam kažem da smo mi pobedili, Nemci, Francuzi i sve. Znači, opet, mnogo smo učili, mnogo znanje, mnogo su putovali naši ljudi, mnogo smo dovoljili strance. Najvažnije, ponavljam vam, znam da ste ovo malo postavim dosadan, što više učite, što više znanje, ali vodite računa samo da ne učite pogrešno. Video sam još ruku podignutih, rekao malo pre. Mada možda i nisam. Evo, ovo je. Pre svega, dobroveče. Dobroveče. Imam pitanje i hteo sam da pitam, da li mislite da je sada teže napraviti neki veliki biznis nego što je to bilo pre, na primjer, 20-30 godina? Mislim da da. I sve teže će biti, i sve teže će biti, i sve manje prostora ima, i sve veće znanje treba. Tako sam i mislim. Sve znanje treba, sve veće znanje treba. Kako? Nike je stario Delte 3-4 godine. E, ja nisam mogao, i zamislite kad oni prođu pored Crown Plaza, pa kaže, e, ovo zaradio, znate naš kako kaže, e, ovo zaradio, sad će mi neko kaže da ovo pošteno zaradio. Tako je isto, a Nike, znate ko, danas Nike vlada svetom. U sportskoj opremi, ona berzi, ja mislim da pošto oko 20 milijardi, možda i više. Ne znam, sad to su neki podaci koje sam imao. A Delta možda vredi milijardu, ne znam nija koliko vredi, nismo još izašli do toga. Znači, mnogo je teže i svaki dan će biti teže. I zato treba što više napora. Jer vi znate koliko Đoković trenira. Znate koliko violinista jedan radi. E, zamislite, ja sam gledao jedan intervju, jedan violinista razgovara s jednom voditeljkom i kaže, ona ga pita, dobro, a šta vi slobodno vreme radite? On kaže, pa violinu, kako što? Kaže, čekajte, da vam objasnim, šta vam je hobi, ko će mi zvuči? On kaže, pa violinu, gospođe, kako me pitate? I onda on kaže, razumem pitanje, mnogo malo, kaže, jel možete da zamislite koliko je lepo meni kad mene neko plaća da radim ono što ja volim. To je suština. Znači, nove generacije imaće još teže uslove, ali još više napora mora da ulože da bi stvorili. I svi možete, budite ubeđeni da svi to možete uraditi. Samo se saberite. Ja vas molim, morate mnogo da razmišljate sami. Da li je to ujutru razmišljate, uveče, mnogo se koncentrišite, razmislite šta to volite. Morate stomak da vam radi. A devojke, nemoj da se predajete rano, a ja znam da se do sad predajete, mora se boriti. I mora da se boriti i mora da pobedite. A da bi pobedili, ne možete da postanete domaćica u 28 godina i 29 godina. Danas 80% naših žena postaju domaćice u 30 godina. A jel preporučujete biznis? Da, da. To je najlepša stvar što postoji. To je najlepša stvar što postoji, biznis. To je lepota. A ostalo, zamislite, mlad čovjek koji putuje. Mi odsedamo u najboljim hotelima. Mi putujemo biznis klasom. Kod nas je zabranio da putuješ ekonomskom klasom. Najbolji hoteli, najbolji ručkovi, najbolje oblačenje, najbolji... Neću primere da uzimam ovde, ali stvarno vam kažem
da to trebate da krenete, ali mora da znate dalje, imat ćete 1000 problema i mora se krećete ovde, ivicom. I pazite da omaknete dole mnogi. Znači, mora se borba, borba, borba. Ruka, ruka, ruka. S obzirom da ste rekli da biste pružili priliku i da na mlade gledate drugačije, šta je to što je potrebno mladom čoveku da bi poslovao u vašoj kompaniji? Dobro pitanje. Potrebno je, imate, mi objavljujemo jednom godišnje, sad je završen taj konkurs za mlade lidere, evo tu vam je Marija, tu vam je Ana, pa uspostavite odnose, vizit kartu i na neki način, jako drago bi mi bilo iz Kragujevca što više da se ljudi budu derti. Meni bi posebno drago, zato što sam ja stvarno vezan za Kragujevac i bilo, i onda krenete da se borite i ako imate afinitet da se bavite biznisom, naši ljudi će vas prepoznaju sigurno. Mi imamo ljude izuzetne, mada priznajem, imaju neke zahteve koje se meni baš ne sviđaju, neka pitanja. Kažem, ja teško bi se probio, ali bi se probio ipak nekako. Ali ja ozbiljno ovo govorim. Tako da, tu vam je Marija i Ana, pa od njih, hvala. One su glavne. Evo, mislim da imamo još jedno pitanje ovde. Pošto je Voja rekao da je ovo razgovor sa ljudima od 22 godine i od 21, ne znam da imam pravo da postavim. Jako lepo izgledate za svoje godine, dobro? Kako vi, gospodine Miškoviću, vidite ekonomsku budućnost Srbije? Ja kao čovjek od 21 godine, zanima me da li da ostajem ovde ili da idem. I drugo pitanje, da li neko od ljudi koji poslednjih decenija vladaju ovom zemljom, a pre svega mislim na predsednike, premijere i ministre finansija, da li se iko od njih ikada obratio za nekakav ekonomski savjet? Drugo pitanje, meni je žal, veoma žal, što naša vlada, ja sam opet poslao tu poruku, ne priča više sa domaćim privrednicima. Jer strani privrednici imaju 100 zahteva svojih. Objavljuju belu knjigu i tamo svi dolaze, vi znate sve šta rade. A mi, domaći privrednici, imamo samo jedan zahtev. Da budemo izjednačeni sa stranima. Delta danas je objavljen, sutra će izaći nedeljnik, da ga malo izreklamiram, sa Živorad Vasić, naš potpredsednik, je dao intervju gde idemo sa investicionim ulaganjem sledeće godine, zovemo 3 plus 3. Znači, otvaramo 3 objekta, to vam je shopping mall u Banja Luci, on je u martu, to vam je shopping mall u Varni, i u Knez Mihajlovoj, je to, u Knez, ne pogrešim, u Knez Mihajlovoj pravimo jednu modnu kuću, dosta košta, jer to je strašno šta smo našli, našli smo čak kostur čoveka kad smo u Knez Mihajlovoj skupavali. To su 3 objekta koje će biti na našu žalost, ja sam mislio nešto ranije, ali svi će u martu biti otvorene, sva 3. I počinjemo 3, nadam se da smo konačno na pragu dobijanja dozvola, shopping mall Autokomanda, to je investicija od 200 miliona, zatim Delta centar, to vam je između Hajata i naše one poslovne zgrade, zove se Delta centar, tu će biti interkontinental, izjavljeno da će to biti najlepši interkontinental na svetu, u Ljubljani je najlepši u Evropi, ovaj će na svetu biti najbolji, i treća naša investicija je poslovna zgrada, to će biti do Crown Plaze, to je zelena zgrada koja će biti završena, dok Niš shopping mall ostavljamo za... Znači, sve to što vam ispričam, to vam je 600 miliona evra. Dok naši ministri, premijeri, predsednici idu kod nekih stranaca i otvaraju investicije od 5, 10, 12, 15, nisam čuo da li neka investicija je bila od 20 miliona evra. 600 miliona. Mi ne tražimo da nam dođe na otvaranje, tražimo samo da dobijemo što pre dozvole, da počnemo da radimo. Sve što smo napravili, to je bilo najbolje. Znači, naš shopping mall, uopšte se ne bojimo konkurencije, to će biti najbolje. Znači, sve što mi radimo, to je najbolje i zato pratite u narednom periodu šta će Delta stvoriti, koliko mogućnosti stvoriti za buduće generacije za rad. A meni je žao što, malo ste mi pitali o agraru, budućnost Srbije je o agraru. Ali ne u ovom agraru ovakav kakav je danas u Srbiji. Danas svi političari govore, agrar je naša šansa.
A ja kažem, nije šansa. Zašto nije? Pa zato što se investira. Zamislite vi Zastavu ili bilo koja firma iz Kragujevca. Ako 50 godina ne ulaže ništa, da li može da živi? Ne može. U agraru Srbije se 50 godina nije ulagalo. Danas čovjek sa 5 hektara ne može zaraditi 250 evra mesečno. I on dolazi u Kragujevac da protestuje ispred opštine i da napada Verka zato što ima platu 200-250 evra, a da ga vratim u selo ne može ni tih 250. Zašto? Zato što nema investicija i zato što država mora da učestvuje kad je agrar u pitanju. Delta to predlaže stalno, nemamo na zdravstvo razumevanja i mi smo se odlučili u okolini Zaječara uzimamo dva sela. Prihvatio večernje novosti RTS da nam budu sponzori, ne znam kako su prihvatili, i pokazat ćemo kako može od sela da se napravi sa zahtjevom da se svi ljudi koji su u Zaječaru, Negotinu, Paraćinu, Kruševcu, vrate uz na selo. Mi sa našim investicijama koje ćemo i znanjem ponuditi tim ljudima u selu, garantujemo da će zarađivati preko 1000 evra mesečno. Oni su otišli sa sela zato što nisu mogli ni tih 250 da zarađuju. I zato dođu, protestuju, svi su im krivi. Ponavljam, ne može čovjek da bude kriv za neznanje. Zašto u Sloveniji bolje? Pa zato što ti ljudi vide Austriju i Italiju. Nije zato što su pametniji. I naš čovjek je pametan, ali čovjek koji nije izašao iz Mrčajevca ne može da zna šta se dešava u svetu. I danas se sade jabuke, jabuka, 4 metra jabuka, 4 metra jabuka, 4 naše jabuke na 80 cm. Gde je Nikola? Nikola, koliko sad zadnje? Nemoj to po hektru, ko može da zamisli. Kaži, razdaljimo. Koliko? 80 cm od jabuke. Mi imamo jabuke od Beograda do Stokholma i ponovo se vratimo do Budimpešte. Na 80 cm. Naše jabuke rađaju između 70 i 80 tona po hektaru. Jabuke koje naš seljak sadi ne može do 20 tona po hektaru. I on gubi. I zato je došao. Njegova krava daje 12 litara mleka. Ne može da pokrije hranu za tu kravu. Naša krava daje, ove najnovije će davati 45 litara. Tu ima ekstra profita. Znači, suština je, mora da pratimo šta se radi u svetu. Ne možemo mi da sa ovakvim ulaganjem u poljoprivredu, šta je osnovni problem? Osnovni problem, mi smo posle rata pravili, znate koje fabrike i tu po Kragujevcu i po Srbiji, uopšte tešku industriju. Kakva teška industrija? Srbija mora da bude agrarna zemlja. Normalno da ima tu energetika, ali ne bi sad o tome teo da govorim, to treba država da radi, mada mislim da država ne treba ni to, ali nije bitno sada. Suština je što u agraru ima mogućnost pod uslovom za velike zarade, pod uslovom da to bude na svetskom nivou. Naše svinje, prase 33, to je rekord, 33, vi znate dojke, koliko ima svinje, 16. I nekad se govorilo 13 prase, sad mi kažemo 17. Znači, suština je u tome, vi znate, putovali ste sigurno vi koji ste ovde, i znate u Italiji, Grčkoj, bilo gde odete, poručite lamb chops, to je onaj kotlet od jagnjata. U Srbiji to nema, znate zašto nema? To jagnje koje se proizvode u Srbiji nema, to je deo mesa. Mi smo sad u vezi, kako se zovu ovce? Ile de France. To su ovce, znate kakve, naš Tajovan, 120 kilograma. Znači, to je to znanje što govorim. A našu ovcu koja ima seljak, ne može da ta ovca bude profitabilna. Znači, ako ne vredi ono što govorim, rad. Nema rada bez znanja. Mi nemamo vreme da idemo u razvoj ovčarstva, stočarstva. I da se ne zameri nekoj Čačka, mi nemamo vreme da čekamo da Čačarski institut razvija proizvodnju jabuka. Mi smo otišli u Južni Tirol, pogledali, doveli ljudi iz Južnog Tirola i posadili su nam jabuke. Mi smo doveli za svinje ljudi iz Danske, iz Danske nam vode svinje. Što se tiče ovce iz Francuske, znači, ono što je vrh, to mora Srbija. Znači, sad neću da naučnike malo povredim, znači, u Srbiji nema potreba za razvoj fundamentalnih nauka. U Srbiji ima potrebe za razvoj primjenjenih nauka. Mi mora da imamo u svim tim centrima ljude koji će čim se nešto pojavi da donese da Srbija radi. Malo sam duži bio, ali da? Ne. Evo, to je agrar. Moj izazov je agrar.
tu sebe vidim. Ja imam pitanje, pošto ste propustili da im kažete ono što je meni bilo zanimljivo iz agrara. Zašto jabuka mora bude brendirana? Zašto samo jedna vrsta jabuke i to svetski... Nije dobro pitanje. Da, ajde preformulišimo. Znam šta hoću da kažem. Razumete šta hoću da kažem. Imate komercijalne jabuke, to je ovo Deli 6, Jonathan i ovo sve. Pazite, to su jabuke koje svako možda proizvodi. Međutim, ti ljudi koji čuda prave po svetu su napravili klupsku jabuku. To je Modi, Pink Lady i te vrste jabuka. To su jabuke koje su skuplje i duplo više od komercijalne. Rađaju skoro isto. E sada, mi smo najveći proizvođač sa tih klupskih jabuka možda na svetu. Mi držimo, za Modi, držimo 4 zemlje na svetu, rade Španija, Italija, Francuska i Delta. Pink Lady, to vam je Coca-Cola da imate. Ta jabuka košta 2 evra. Ove jabuke danas, kad je rodila, cena je pala jabuka i 50-60 centi. Znači, ove jabuke koje mi proizvodimo, to su jabuke koje svaka trgovačka kuća svako hoće da kupi. Što vam ponavljam opet, suština je da radiš ono što drugi ne mogu da rade. Ako radiš ono što drugi rade, to je to. Ja bih postavio jedno jedino pitanje za šetak ovog intervjua. Izvinjavam se još jednom ovima koji stoje, bit ću brz. Britanski ekspres je objavio da je Nemačkoj potrebno svake godine 400.000 novih stranih radnika. Iz Republike Srpske, recimo, podatak je da na godišnjem nivou izlazi 30.000 ljudi na godišnje. Sad ide ono teško pitanje. Zamislimo Miroslava Miškovića da sedi ovde. Zamislimo da je on nova generacija. Zamislimo da on razmišlja da li da ostane, da li da ide. I moje pitanje glasi kako mi da njega zadržimo da radi ovde? Prvo da odgovorim ono osnovno. Sigurno da bi otišao kad bi bio njihov mesto, nažalost. A kako da ga zadržimo? Mnogo teško. Ne možemo te promjene izvršiti u Srbiji. To su velike promjene koje treba se uraditi, verujte. I veliko znanje. Kada bi ja bio u mogućnosti, nama bi Srbiju vodila neka velika američka investiciona banka. Gde bi bili i Rusi, i Česi, i Amerikani. To su banke koje... Jer osnovni problem je to znanje što govori. U ovom trenutku mi nemamo ta velika ulaganja. Kod nas dolaze da rade, uglavnom ima izuzetaka, te strane firme koje ne treba manualno, taj ručni rad. U ovom trenutku velike promene, ne vidim ja da mi možemo da uradimo te promene. To je problem. To je znanje koje u ovom trenutku Srbije ne raspolaže. Dobro, to bi bio pesimizam. A šta je optimizam? Optimizam da treba da se dođe u Deltu. Optimizam je da treba 1947. godine. Tito imao vladu, prosječna starost vlade je bila 27,4 godine. Vi ste, na vama je da menjate ovu zemlju. Ja kad bi bio u mogućnosti, sve vas bi ovako pokupio i u jednom trenutku sam rekao kad se ovi mladi lideri javljaju, što nema mogućnost da svih 4.000 primimo, da ih odvedemo u kongresnu salu u Sava centar, inače uzimamo Sava centar, to da znate. I svi, vi ste ti koji treba da menja ovu zemlju. Vi ste ti koji mogu da ne odu, ali mnogo mora da se vi isto menjate. Mnogo treba da čitate, da učite, da putujete, da vidite, da budete u kompanijama koja se menja. Ja sam optimista samo kad su mladi. Ono trenutka kad vidim vladu da ima 32-33 godine prosek, ja mogu da verujem. Ne mogu da verujem nijednoj vladi koja ima 40 nešto godine. Vi ste ti koji mogu da menjaju ovo društvo i treba se boriti za promene.
Velika mi je čast da se u ime parlamenta Ekonomskog fakulteta u Kragujevcu zahvalim svima koji ste se odazvali događaju, ali i da vas pozovem na koktel koji smo pripremili u holu fakulteta. Veliko hvala našim gostima. Gospodine Miškoviću, kao znak zahvalnosti za vaš dolazak na naš fakultet, predsednik studentskog parlamenta Ognjen Obradović će vam uručiti simboličan poklon od naše organizacije. Sada sledi potpisivanje knjige.